Ovo je emisija Životne priče iz Ratkova na BN televiziji. Emisija je posvećena mladom dečku, detetu koji je imao samo 15 godina, a zvao se Luka Jovović. Luka je imao samo 15 godina. Pred njim je bio život, a onda, 30. aprila 2022. godine, nastradao je u saobraćajnoj nesreći. U današnjoj životnoj priči govore članovi porodice Jovović. Životne priče. To je mesto zapravo gde je on pao i gde je ostao da leži. Na tom mestu smo i podigli spomen ploču. On je bio u ovoj saobraćajnoj traci. Kontakt je došao tu, međutim on je preletao kompletnu traku i zadesio se baš na ovoj strani puta. A reci mi, to se desilo 30. aprila 2022. godine. Tako je. Ja moram da kažem da mi je prosto neverovatno, gledam i čitao sam u stvari intervjue i tvoje i tvog oca Dragana. Naime, to se desilo kada, u koliko sati? Samo nezgoda se dogodila u 21.32. Pola 10 uveče, jednu ulicu dalje odavde, on je iz te sporedne ulice izašao, gde je kamera na jednoj privatnoj kući zabeležila te poslednje njegove trenutke života. On se priključio ovom glavnom putu i eto koliko je razio, možda nekih 150 metara, kontakt se dogodio baš tu. To nije bilo, on nije vozio ni velikom brzinom u stvari. Ne, to je nešto što ću vam kasnije pokazati. Njegova brzina je bila nekih 50 km na čas. Kolika je i dozvoljeno u stvari. Pa da, u suštini dete je uvidelo prepreku na putu i otpočeo radnju kočenja na vreme, najranije što je mogao da to uradi, ali nije uspeo da izbegne kontakt zato što devojka mu išla iz suprotnog smera i nije se zaustavila, već je samo tek tako skrenula u njega. Pretpostavljam da je on bežao koliko je mogao, ali eto, nažalost, do kontakta je došlo, gde je njega motor rotirao u vrata suvozača i odbacuje ga baš ovde gde je i podignuta ploča. Da. Je li ona priznala u stvari da je vozila auto? Vidi se u stvari, je li udarila, vidi se na autu oštećenje, ili tako? Da, pa znate kako... Ne može da poriče. Ne može da poriče, mislim, istina je očigledna, ali može da opstruira i da kroji priču onako kako njoj to odgovara. Tu noć kada se desila nezgoda, kada su policijski službenici izašli da obave uviđaj, već tu noć su krenule razne priče, tačne i njene izjave koje je menjala više puta, da nije ona vozila, da je vozio njen muž, pa da je izlazila u rikverc, pa tako neke varijante. Na kraju je morala da kaže, mislim, kako je zaista je bilo, da je ona bila za volanom i da je zapravo skretala ovde u njeno dvorište. Očigledno je da ga nije uvidela i da uopšte nije ni pretpostavila da ima i drugih učesnika u saobraćaju zbog spleta i niza stvari koje je obavljala u vreme dok je jednako i vozila, ali da se pokajala i da je pokazala empatiju, nije. Pokazala je naravno da je spremna na sve i evo 19 punih meseci, obzirom da naš postupak je još uvek u toku, 19 meseci priređuju sve i svašta i ne pada joj na pamet da prizna krivicu i da snosi odgovornost. Bila su, je li tako, dva ročišta su bila do sada? Ne, bilo je jedno, pa slagaću vas, ali... Sad u oktobru, ja mislim. Jedno 15-16 do sada sigurno. Nekoliko puta se ona tu nije ni pojavljivala, zato se sve to ovako i oteglo, što bi rekli. Mi smo došli, što se tiče tog dela, došli smo do glavnog pretresa gde su još jednom saslušani svi svedoci. Ali jako je bitna stvar da ta empatija je nestala kod svih ljudi, kod većine ljudi. Šta se desilo sa ljudima u stvari? Zašto ljudi ne znaju za bruku, sramotu, ne znaju da
da su nešto uradili što je loše i da kažu pa jeste, jesam loše uradila i kajem se i moram da kažem naime da ona je medicinska sestra. Da, ona je medicinski radnik i ono što je nama... I ona je ostavila luku, u stvari, da leži. To je ono što nas najviše u suštini boli. Ali sve to boli, sve. I kad ljudi pročitaju, ljudi su u šoku. Naime, kako može čovek da reaguje na natpis u novinama da nije pomogla dečku od 15 godina, detetu od 15 godina, nego je, eto, jednostavno je otišla u kuću. Da, mi kada smo dobili nalaz obdukcije, to je ono što ti tek dodatno produbilo ranu, gde uviđaš i gde čitaš mišljenje da je imao šanse da preživi, ali prosto fatalno po njega je bilo što taj protok kiselnika nije dospevao do mozga i iz tog razloga se nije probudio iz kome, jer je on ostao ovdje da leže dok je ona utrčala u svoju kuću, dok su ostali u kući, a ne izašli i tako dalje. Međutim, niko od njih niti mu je prišao, niti je pozvao pomoć. Niti je pozvao pomoć i on je ostao baš dugo da leže bez kiselnika, što je bilo kobnato po njega. Ko je to primetio, ko je njega video tu da leži? Pa udarac su čule prve komšije, one su od mi izašli. Ne su zvali hitnu pomoć? Jeste, oni su ljudi... I policiju? Oni su ljudi pozvali i hitnu policiju i žena je prišla tu luki. Umeđu vremenu je naišla jedna devojka tu iz Odžaka koju ja to poznajem tako, ali devojka inače volontira godinama za Crveni krst i stvarno je ona maksimalno od sebe dala, prišla je opipala. Ona je jedina koja ga je, mogu slobodno da kažem, obzirom da njemu brzo posle toga nastupila možda na smrt, ona je jedina koja ga je posljednji put videla još u životu i dodirnula ga i jedina osoba koju je on, i posljednja osoba koju je on dotakao, davao je znake života, puls je imao. U tom momentu kada mu ona prišla, gledao je, malo posle toga je zakonuta očima, zatvorio oči i to je u suštini bilo to. Dani su se brojali, mislili smo da će nešto biti bolje, međutim, te dane je držalo samo njegovo jako srce. 9 dana je on bio u komi. Da. 9 dana je borbe. Svi smo se vodili time, mlad je, jak je, sportista je, zdrav je, bit će to sve u redu, međutim, niko od nas nije mogao da pretpostavi da najveći problem je bio taj kiseonik. I iz tog razloga nije ni mogao da se probudio. Ostale povrede koje je zadobio, vremenom bi se sve to izregulisalo, sraslo, ali prosto možda na smrt tu nema pomoći. Da. Sada su nedavno odradili novi sloj puta, tačnije novi put, dok to nisu odradili, postojala je ogromna fleka, jer njegov motor kada se rotirao, kada je pao, iscurilo je svo ulje i dobro vreme je to stajalo dok nisu, opet kažem, taj sloj završili i tačno se vidi gde je pao i ostalo. Mislila sam eto da će to tako stajati tu i da će nas svaki put podsjećati na to, ali eto, igrom slučaja dobili smo nov put i da. Možda i bolje tako, ovako bi uvek gledali sve to. Dodatno rane dubili, ovako ih je mnogo i teške su i... Životne priče. Ja bih se najprije zahvalio vama što ste nas pozvali da gostujemo u vašoj emisiji i iznesemo ono što je možda bolna tačka svih roditelja koji su doživjeli tragediju kao što smo, eto i mi. Nažalost, mi smo doživjeli tragediju gubitkom sina Luke 30. aprila 2022. godine kada je stradao, gde je u samom postupku od samog početka bio sam svestan, jer ceo život radim u policiji i svestan sam na šta je spreman ovaj narod, naročito u trenucima kada treba da spase svoju ličnost, odnosno sebe. Spremni su da lažu, da obmanjuju, da rade ono što je kontradiktorno od svega onog što priliči ljudima koji usmrte nečije dete. Nažalost, logistikom i podržani su sa advokatima i to
pojedinim advokatima koji su spremni na sve zarad novca, koji su legitimni u svim svojim prljavim stvarima i rabotama, kad tako mora da kažem, gde jednostavno u jednom trenutku se zapitate kao roditelj koji je izgubio dete, koji je doživio najveću dušenu bol koja može da postoji, vi se zapitate da li je taj advokat jači od suda, od tužilaštva, od sistema, od države i od svega. Nažalost je tako. Nažalost, ta neka sudska praksa koja je kod nas učestala i sve je gora i grđa, kad tako moram da kažem, je i u našem slučaju donekle, kažem donekle, nadam se da neće na kraju izaći tako, jer mi smo imali 6 predistražnih radnji u osnovnom javnom tužilaštvu u Somboru, gde je osoba koja nam je usmrtila dete pokušavala sa njenim braniocem, advokatom Munižabom, Radomirom, ja to moram javno da kažem, koji je za mene razočarenje u advokaturi i u pravu, ali očigledno ljudi koriste sve, nazovimo legitimne trikove i prljave radnje da dođu do ne znam čega. Znači, u 6 predistražnih radnji mi smo došli na sami početak. To je sve moglo da se uradi mnogo brže, mnogo efikasnije, ali, nažalost, tužilaštvo kao tužilaštvo nema aparat da tome stane na kraj. Da bi nakon izvesnog vremena, znači, trebalo je godinu dana da tužilaštvo pokrene optužnicu, odnosno optužni predlog Osnovnom sudu u Somboru. Predmet je dodeljen predsjednici suda, Aleksandri Medorić-Kalčan, koja je opet naišla na veliku opstrukciju i veliki problem pored osobe koja je okrivljena, tako i njenog branioca koji je, kad tako mora da kažem, pravio jedan cirkus. I ja sam neko ko stoji iza svojih reči, gde je napravio niz scena, drama, počev od same moje pojave, kada ja dođem kao roditelj poginulog deteta, usmrćenog deteta, a njemu smeta moje prisustvo, smeta mu majica sa likom moga sina, što je da se čovjek zapita... To je legitimno, zapita, da vi, to je, jasno, nije to legitimno, zabranjeno. Jasno, nije zabranjeno, ali ja postavljam pitanje da li je to jadno mišljenje jednog branioca, jednog obrazovanog čoveka koji treba da ublaži krivicu okrivljenog, a ne da pravi tamo cirkus koji je pravio. Vjerojatno ljudi bez empatija. Mislim, yes, da može neko, yes, da ima nešto protiv toga da nosite sliku svog pokojnog sina. Vi, yes, imate pravo. Yes. Ja imam pravo, a očigledno strana okrivljena i njen branioc nemaju drugi model da bi na bilo koji način se suprotstavili optužnom predlogu, nego pravi opstrukciju tako što im smeta moja frizura, moja majica ili moja sama pojava. Mislim, to je jadno. Imali smo još u Osnovnom sudu 6 do sada istražnih radnji, odnosno pretresa, i sada 21. ovog meseca je zakazano glavno ročište. Sve parametre, svo veštačenje je čisto, jasno i glasno. Oni su međuvremenu promenili i drugog branioca, sada je treći. Očigledno, ljudi misle da što uzmem advokata sa boljim imenom i prezimenom, to mi je veća mogućnost da ublažim svoje krivično delo. Nadam se da, bez obzira što je dotični gospodin koji će braniti okrivljenu za smrt našeg dečaka, i pored njegovog imena, verujem da u ovoj državi postoji pravda, postoje časni ljudi koji će pravdu zadovoljiti na takav način što će doneti presudu koja će biti adekvatna za krivično delo koje je učinjeno. Isto tako, nadam se da će se uzeti u obzir sve ovo vreme naše tuge, boli i svega onoga što su nam uradili i što nam i dan danas rade. O tome ću pričati u nekoj drugoj prilici, nekoj drugoj emisiji, kada budem mogao zakonski da iznesem sve ono što je bitno, ali se postavlja pitanje zašto u ovom našem društvu ne postoji
odgovornost, ne postoji pokajanje. Zašto ljudi kad učine krivično delo usmrte nečije dete, usmrte bilo koga, zašto beže od odgovornosti? Zašto beže od pokajanja? Nismo mi samo jedina porodica koja je doživjela ovakvu tragediju. Apsolutno, i ovakvu bol. Apsolutno, ima tu dosta, znači, i Šumatić i ne znam da ne pričam. Ima dosta ljudi. Vidite jednu stvar da vam kažem, Gorane, iskreno, te porodice su prepuštene sami sebi. Kako? Se bore. To me zanima. Kako? Borite se na svoj način i sami. Proučavate zakon. Kako? Zašto biste vi to morali? Mi smo Srbi, inače, koristoljubljiv narod. Kod nas, samo kad je koristoljubje u pitanju, onda smo tu uz brata, uz najrođenijeg. Da, da. Porodice koje doživi tragediju, svi beže od njih. Znači, isti primjer smo mi doživjeli. Svaka čas onima prepoznaće se koji su bili uz nas i koji su i dan danas uz nas. To je to koristoljublje, to je ta moderna, sotonistička, savremena moderna bolest. Moderna sotonistička, pa ja to da, mislim koja, da jeste. Koja jednostavno se ispoljava tako što samo interesne sfere su na prvom mestu. Nemamo ljudskosti ni malo u sebi, nemamo poštovanja, nemamo ništa. Ništa nam nije sveto. I onda se pitamo zašto smo tu gde jesmo. Izvinjam se, samo da ne zaboravim. Mi smo inače baš poučeni iskustvom gde živimo i kakvi smo. Mi smo osnovali fondaciju Luka Jovović, koja će se baviti podrškom roditelja koji su doživjeli i preživjeli tragedije, ako su ih uopšte preživjeli, davanjem nekih pravnih saveta, a ujedno se borimo i za jedan deo Zakon o bezbednosti saobraćaja koji je... E, to me interesovalo, to sam htio da vas pitam, koji će da poveća kaznu. Da. Da date predlog u Skupštini, jel tako? Da. Da kazna je jako mala. Kolike su kazne? Čak je moguće da nose i na nogicu i da budu u kući. Pa očigledno, vidite jednu stvar, očigledno da ne budem bezobrazan, ali da budem iskren, očigledno da sudije koje sede tamo u sudu nemaju više hrabrosti, nemaju više tu čast i snagu da odrede kaznu koja je adekvatna. Očigledno, a koja je po vama kazna adekvatna ako je ubistvo u pitanju i ti pobegneš sa mesta saobraćajne nesreće? Eto. Pa vidite jednu stvar, u nekom modelu koji smo mi pisali kroz narodnu inicijativu, tako se zove taj model, gde se isključivo baziramo na član 296, napuštanje lica mesta posle saobraćajne nezgode i nepruženje pomoći. Po meni, sam čin nepruženja pomoći može biti pasivno delovanje, tako što onaj koji je izvršio to krivično delo, udario nekog, usmrtio ga ili mu je nanio tešku telesnu povredu, opasnu po život, stoji, gleda, ne preduzima ništa. To je po ili meni... ode sa lice mesta, da, nestane. Još gora stvar. Pobegne, šta je to nego je to... Pokuša da skloni validne tragove. Pa zar nije to isto kao da ubijete nekoga pištoljem? Jasno, jer taj koji ubije pištoljem neće da bude tu. Upravo je tako. Nego ga policija juri. Jer pogledajte jednu stvar. Kada neko usmrti nekoga vatrenim oružjem, oduzima mu se to vatreno oružje. A kada neko u saobraćaju usmrti nekog sa vozilom, što je po meni jedan vid oružja, taj i dalje nastavlja da vozi. Pogledajte naš slučaj. Da. I dalje 20 mjeseci mi gledamo osobu koja i dalje vozi. Osoba koja jednostavno kao da se ništa nije desilo. Čeka se presuda na osnovu koje će se njoj izdati mera zabrana upravljanja tim motornim vozilom, odnosno kategorijom. Pa se pitate li to normalno? Pa nije, to je nenormalno. Da, upravo ste rekli, verujte, nenormalno. Znači, to je nenormalno. Zašto smo taki? Znate zašto? Zato što mnogi imaju uticaj na pravosuđe. Mnogi advokati, svaka čast, ja kažem pojedincima, ali mnogi advokati nemilosrdno, uzimajući ogromno bogatstvo, su spremni na sve. Nama se kroz fondaciju i našu neku delatnost javljaju ljudi, porodice koje su doživjele tragediju. Jednostavno, majka kao majka koja je doživjela najveću bol, psihički potone, otac kao otac traži spas u alkoholu i taka porodica nestaje. Deca odlaze nekim pogrešnim smerom i mjesto da sačuvamo tu porodicu, da ih na neki način pokušamo vratiti u neki normalni koliko tok događaja, odnosno života, koliko toliko da to bude normalni, iako za njih je život završen, kao i moj život, ja
Moj život je završen, ja samo postojim zbog mojih ćeri i moje unuke, sve ostalo je umrlo u meni. Jednostavno, mi nemamo taj model, da li će se vremenom napraviti taj model da se probudi svest i sistema i ljudi oko nas, da ta porodica se podigne, da se ta porodica podrže, ne da potone, jer mi smo taki da ćemo reći, eno, pogledajte, kao poginulo im je dete, kao on je prolupo, oni se smeju, to je njima smešno. To je istina što vam pričam, ovo sam ja doživio kroz moj posao policijski, gde smo išli x puta na intervencije, ljudi se smeju ljudima koji su doživjeli tragedije. Mi kao narod moramo probudimo svest svoju, mi moramo da pitamo sebe šta i kako. Gde mi idemo? Gde to mi idemo? Za čime mi jurimo? Zašto žurimo? Ispada da je tuđa nesreća naša sreća, uspeh, zadovoljstvo. Zašto? Ja postavljam pitanje zašto. Mi smo doživjeli tragediju da treba ja da se borim za istinu. Neko ko nam je usmrtio dete ispred svoje kuće, nije pružio tom detetu pomoć, nije pokušao ni malo da pomogne, nije pokazao ni malo empatije, ni malo ljudskosti u sebi. I ja sad treba da se borim, da dokazujem na 50 prijava koji su podneli protiv moje porodice za koje kakvih ugrožavanja sigurnosti i niz nekih krivičnih dela izmišljenih od strane njihovih branioca. Ja sam došao u situaciju da ja idem da dajem iskaze i na kraju dobijem da je sve to odbijeno, da nema elemenata. U predmetu moga sina je korišćeno neuropsihijatrijsko veštačenje više puta, baš zato što je osoba pokušala da izmanipuliše i sudstvo i sve nas. Ali postavljam pitanje koje je jako bitno ako smo religiozni, ako verujemo. Da li verujemo da ćemo na takav način očistiti svoju dušu? Da li verujemo da će nam to biti trenutak zadovoljstva koji će biti večan? Neće. Verujte mi. Znači, čovjek što se pre pokaje, lakše će mu biti. Lakše će biti i porodici koja neće biti lakše, ali delom će biti lakše mikronski gledajući koliko toliko ako vide da u njima postoji neko poštovanje, neka empatija. A ne samo kad tako mora da budem vulgaran, pljuvanje i iznošenje niz laži. Jer vidite, mi živimo u laži. Mi smo svakodnevno okruženi lažima, da jednostavno svaka laž izgovorena više puta polako se veruje da je istina. Da. To prolazi. Vidite da danas prolaze sve neke stvari koje su po meni devijantne, nenormalne. Postavljam pitanje da li sam i ja uopšte normalan. Pa svi se pitamo šta je ovo i čemu vodi. Recite mi, Luka, koji razred je bio? Luka je završavao osmi razred. Osmi razred. Imao je 15 godina, 2 meseca i 2 dana. Pričat ću... Nije dočekao maturu. Jednostavno, da li je Gospod tako hteo? Mi se samo verujemo tom činjenicom da je Gospod teo da uzme najboljeg dečaka. Oprostite na emocijama. Dragane, možemo li da čujemo poruku za kraj? Naša poruka je da smo mi gotovo ubeđeni da ćemo promenom i izmenom pojedinih članova Zakona o bezbednosti saobraćaja, pogotovo za teška dela protiv bezbednosti saobraćaja iz oblasti saobraćaja, promeniti i podići i svest i stepen kaznenih sankcija, odnosno zakonskih mera i radnji. Znači, kada čovjek sedne u auto, a svestan je da ako usmrti nečije dete ležeće 20 godina, to, verujte mi, da menja sve. Pa to će svako normalan da potpiše. Da. I ja se iskreno nadam da, bez obzira koja struktura bude, da li neka nova ili stara, mislim da će podržati, jer verujem da postoje ljudi koji veruju u istinu, veruju u pravdu i zbog bezbednosti svih nas i naše dece
mislim da zakon mora da se promeni. Životne priče. Sam taj uviđaj kad je urađen, posle par dana su počele da plivaju neke priče gde su selo ko selo pričalo priče kako kome odgovara. Gde je nama bilo onako šokantno jer Luka je bio dete koje je stvarno onako bio po svim sferama života kako treba i nije bio ni bahac, ni sad da je previše nešto tražio, ali priče koje se nisu uklapale uz njega, da je tu noć kao što je i ona i njen suprug nevenčani, kao što su izjavili, da je rađen uviđaj, da je tu noć proleteo 170 i da nije imao svetla. I da je njen auto bio u stanju mirovanja, znači da je ona ostavila svoj auto i da je krenula da skloni neku dečju guralicu sa kolskog prilaza. I za sve čak je znači i ta priča bila. Da, pa ta priča je i dalje stoji pri tome. To je njena izjava koja se ona drži, da se ona već sljedeće sekunde svojim motorom zakuca u nju. Ispada da je moj brat eto hteo da se ubije i da je čekao baš nju da stane ispred svoje kuće da bi on to uradio. Niz nekih nelogičnosti koje su prouzrokovale jednu ljagu, slobodno mogu da kažem. Do sada smo negdje iznosili kroz medije, ali nigde nismo, eto, papir je tu ispred nas, gde tačno piše i precizna brzina njegova, kao i njena, i mišljenje saobraćajnih veštaka da njen auto nije mogao da bude. Da, tu piše da je vozio 50, tačno piše. Da, piše njegova brzina i piše mišljenje veštaka, gde tačno čovek ističe da je njene, imajući vidu prethodno navedene činjenice, u potpunosti se isključuje mogućnost da je automobil marke Volkswagen u trenutku sudara bio zaustavljen na kolovozu, kako je to vozač ovog vozila upisao u svojoj izjavi. Znači, automatski kontradiktorno od svega ono što je ona navela i čega se i drži, što nama samo otežava kompletan slučaj i situaciju, jer da je istina rečena ranije, smatram da bi se ovo i već i privelo kraj. Suđenje se nastavlja. Da. U stvari u toku je, ali nastavit će se. U svakom slučaju vi ćete se boriti za pravdu. Pa ništa drugo ti ne preostaje. Pa ništa drugo ne preostaje nego da se borite i da nekako... Postavljam sebi pitanje u stvari i vama i uopšte svim ljudima koji su doživjeli tragediju, saobraćajnu tragediju. Da li je moguće da mi moramo zakone da uzmemo i da učimo i da znamo šta treba sljedeći korak koji da činimo? To je prosto... Nismo za to rođeni, nismo za to završili škole. Zašto bi mi to radili? Zar ne treba to država da radi? Pa da, ali kada nažalost kao porodica doživiš tako nešto, stvarno uviđaš da si ostao sam i ako se sam ne aktiviraš po tom pitanju, ne možeš očekivati da će ti neko drugi pomoći. Da. Nama se posle toga, tačnije od osnivanja fondacije, javilo dosta porodica gde uviđaš u suštini isti problem. Ljudi su needukovani. Svi se vodimo time što bi nama to trebalo u životu. Da, apsolutno. I onda uđeš u taj, jem si izgubio dete, ubijen si dovoljno, uđeš u taj sudski postupak i vidiš da neštima, nemaš kome ni da se obratiš, ni ti tako pita da li uopšte možeš, da li si sposoban. I onda moraš prosto da se odlučiš za to da se boriš sam ako planiraš da isteraš neku istinu i pravdu. Jer ako odustaneš, moraš da budeš svestan da se nikada to neće ni čuti. Kad je rođen Luka? Kog datuma? Luka je rođen 28. februara 2007. 28. februara. Da. Kada je on rođen, sestra i ja smo već uveliko bile tu. Posle 37 godina je rođeno muško dete u našoj familiji. Jedva ste čekali u stvari na brata. Pa da, i taj njegov kratak život je bio neverovatan, ja kažem. Neko živi, eto, kao on, 15 godina i ostavi neverovatan trag, a neko doživi duboku starost, pa ne ostavi za sebe ništa. Slažem se. Tako da... Kakav je bio kao mali? Eto, ti si starija njegova sestra. Kakav je Luka bio? Pa, neverovatan. Ja uvek volim da kažem da je bilo primjer da idealno dete zaista postoji. I to nije moja sebičnost i da sad ja sebi previše dajem za pravo da bi njega uzdizala.
to je zapravo bio on. Ne znam da li postoje reči kojima bih mogla onako ukratko da ga opišem, ali imao je apsolutno sve kvalitete, sve prave stvari. Dete koje je učeno nekim zdravim i moralnim vrednostima, posebno za sve. Prvo u svemu i posebno za sve. Bio je miran uvek onako, kao dete nije se ni čuo, nismo ga ni osetili. Kasnije, kada je počeo da raste, da se razvija, krenuo u vrtić, u školu, tata ga upisao na fudbal. Ta neka njegova fudbalska karijera koja je rano počela i kroz koju je dosta toga i video i proputovao i ostvario se na nekim poljima, stvarno je bio potencijal za nešto mnogo više i ozbiljnije. Ja sam kao sestra eto, bila ta koja je imala tu, da ne kažem obavezu, ali vozila sam ga eto, na treninge, na utakmice, na turnire, vikendima smo već znali gde smo. Lep period života. I saživiš se zajedno i sa njim i sa tom ostalom decom koje su tako prihvatiš kao da su tvoja. I opet je to neka deo neke životne priče. Da. Kasnije, eto kako je postao stariji, gledao je nekako možda drugačije na sve to. Nije mu taj fudbal dosadio, ali opredelio se i za ostale stvari. Krenuo je u teretanu, počeo je da se druži sa starijima, da izlazi. Aktivirao se po pitanju pomoći oko kuće i tih nekih poslova. Imamo taj salaš gde on radio, gde je održavao i voćnjak i sve ostalo. Išao je sa tatom redovno, tovario te bale. Imao je čak šta više i neke svoje svinje koje je tako znao da hrani, da proda, pa da obrne koju turu. On je uvijek govorio, mami, da napravimo neke pare. Mama je uvijek nekako bila najslabija na njega. I često i dan danas sestra i ja tako kad pričamo, znamo nekad, pa onako i kroz šalu malo kao, pa nije bilo drugačije nego. Previše mu je dozvoljavala i uvijek je bio, koliko god je izgledao tako previše zreo za svoje godine i tako krupan i sve, uvijek je bio mamina maza. Tata je nekad i znao da ga zafrkava, kao samo se uz mamu držiš, on i mama spremaju kokice, gledaju filmove, on tako s mamom zna da leži. Mislim, da ne poveruješ za neke stvari, eto. Imaš li poruku neku za kraj? Pa... Možda je kraj emisije životnih priča, ali nije kraj za tebe. Ti imaš ćerku za koju se boriš da... Da, to sam baš htjela da se nadoveže. Meni je strašno zbogom, posljednje zbogom i ostalo. Ja to nikad ne mogu da prevalim i da izgovorim i da prihvatim jednostavno da deo toga. Tako je. Čak nije kraj ovde ni priče o njemu. Nismo se opredelili za tu borbu, čak i kad se sudski postupak završi. To nije nešto što je nama cilj, da se sad to ubrza, da godine zatvora ili ti kazne nama ništa ne znače. Bitno nam je samo da istina izađe na videlo. Pravda gde će biti zadovoljena, ne znam. Hoćemo da uradimo nešto i težit ćemo ka tome da on živi kroz to. I da postoji mene i posle moje dece, posle moje sestre i njene porodice sutra živi ipak i on. Da. Njegovo ime i ipak je on neko ko, ja kažem, on je i mrtav življi od svih nas živih. Tako da ne može svako o svojim voljenjima da priča sa tolikim ponosom. I koliko god bilo teško i koliko god se činilo da neke stvari ne možeš da preživiš i da preboliš, možda i ne možeš u potpunosti, ali saživiš se sa njima i sigurna sam da će nam jednog dana sve biti jasnije, ali opet sam isto tako, bez obzira što nas ovoliko boli, opet sam isto tako srećna što sam i zahvalna što sam bar neki delić svog života njega imala u sebe. Počastvovana sam što sam bila i što će uvijek biti njegova sestra i što će on uvijek biti moj brat. Eto. Hvala ti na ovoj teškoj priči. Hvala vam. Gledajte nas sljedeće subote na BN televiziji.